Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Dragi gledaoci, ljubitelji bisera netaknute prirode naše zemlje i jedinstvenog gostoljublja našeg naroda, fanovi seoskog turizma Srbije, danas vas vodimo u egzotičan i autentičan prostor staroplaninskog sela, u svet gde je vreme stalo, u posetu etno kući porodice Nikolov, u selu Vlkovija, na krajnjem istoku Srbije. Dobrodošli u novu epizodu emisije Lepše od Pariza. Za one koji dolaze iz Beograda, etno kuća Nikolov udaljena je 352 km ili nepuna 4 sata vožnje. Najbrži pravac vodi autoputem E75 u smeru ka Nišu i dalje autoputem E80 u pravcu ka Sofiji, sve do isključenja za Dimitrovgrad. Dalje pratite put od 30 km za Zabrđe i Visoku na Staroj planini, sve do sela Vlkovija, gde se na ulasku u selo nalazi i današnje odredište. Evo nas u podnožiju Stare planine, na ulazu u etno kuću Nikolov. Dragi domaćini, dobar dan vam želim. Dobar dan. Ovo je prizor od kog mi je srce puno. Složna porodica. Srdačni domaćini koji su sačuvali i preneli dragocenu tradiciju podneblja unucima da je čuvaju. Domaćine, kao glavu porodice, zamolio bih vas da nam predstavite s kim ćemo se sve to danas družiti. Ja sam Milisav Nikolov, etno kuće je, na mene se vodi, ovo je moja supruga Rosica i ovo su moji zlatni unučići Vladana i Nemanja. Mnogo je lepo što Vladana nosi tradicionalnu nošnju ovih krajeva. Da. Jeste, tradicionalna nošnja, ovo je litak, čiprazi, košulja, ovo je tradicionalna nošnja. Da li ova nošnja govori i da ste članica nekog kulturno-umetničkog društva? Da, da, učestvujem u Kutu Caribrod. Sjajno. A Nemanja je obučen, piše, Dani Caribrodske šušenice. To je najveća manifestacija u gradu, tako da Nemanja je učestvovao. Ima dosta izlagača šušenica, to je sušeno meso, ali domaće uglavnom je, imat ćete prilike da probate kako to izgleda malo kasnije. Svaki kraj Srbije ima svoje posluženje dobrodošlice. Yes. A šta se služi gostima u ovim najistočnijim delovima naše zemlje? Kod nas je običaj da se prvo poslužite hleb i so i onda slatko od zove ili kako se kod nas kaže bz i rakija sa krondirom. Mladi domaćine, krećemo od vas. Izvolite, izvolite. Izvolite. Da odlomim jedno parče. Sad u so. Sve su ređi ovakvi dočeci. Epa, nema. Ja se trudim da sve je domaće, autentično, iz naše kraja. Kako su naši preci živeli i kako su radili. Ovo je takođe redkost. To su u stvari cvetovi od zove. Da, bobice. Oni se kuvaju i napravi se slad. Da, da. Neverovatno kako okrepi u trenutku. E sad možete i ovaj moj proizvod da probam. Kad insistirate? Kod nas se kaže šule. Šule? Šule. Obično se koristi kad svatovi dolaze. Aha. I sad domaćin služi svakog gosta u svatove ko dolazi, on pije
rakiju ovo. Sad ne morate iz njega da pijete, probajte ovu domaću šljivovicu moju. Imamo mi i u ekipi kandidate za šule. A, imate za šule, dobro, dobro. Da nazdravimo domaćine. Šta se mora, nije teško. Tu se mora, nije teško, još jednom dobro nam došli. Bolje vas našli. Živeli. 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 Razumeći me mlađi kad kažem, kida. Svaka čast. Kod vas gosti uživaju od momenta kad dođu na kapiju. A da pokažemo i šta ih sve čeka dalje. Izvolite. Redu. Izvolite. Domaćice Rosice, u ovoj staroj autentičnoj kući su smešteni kapaciteti. Rekao bih da ima bogatu istoriju. Koliko je duga? Ova je stara kuća, ima oko 140 godina. Toliko? To je od moje svekrve rođena kuća, a to je njen deda gradio. To su kuće koje su građene od blata. Jako su zimi tople, leti hladovina, tako da se gosti izuzetno dobro osjećaju. Da vidimo kako je unutra. Izvolite. Evo nas u predsoblju i tu imamo priliku da vidimo izvor grejanja. Grejanje, kamin ili šporet na drva. On greje celu kuću i jako dobro greje, tako da za i zimus kad je minus 25 stepeni, otprilike sat i po, on zagreje celu kuću i jako je toplo. Sa leve strane je trpezarijski sto. Kad dođu gosti ovde može da nešto sebi pripreme. Pripreme, ima frižider da ostave svoje stvari, ima veš mašina da operu svoje stvari ako hoće. Znači može i duži boravak. Može duži boravak. Do sada nisam vidio ovakav pod. Odakle je ovaj kamen? Da, to su kamene ploče. Ovde su i stare planine i to je tako odrađeno. Tako se gradilo tada? Da, tako je rađeno i posle smo koristili i ovaj deo detalja, kameni i tako. Da pokažemo šta još ima. Ovde je isto kao neki dnevni boravak. Imamo tu jedan ležaj, imamo televizor, imamo ovaj stari kovčega, mi kažemo. Tu stoje stvari. To je za posteljine, koristeno za čerge. A ovde vidim još jedan lep relikt. To je gramofon stari koji smo mi koristili kao mladi kad smo bili. Eto, i Luisa, vidite, to legenda. Je legenda sa juga. Imamo još jednu spavaću sobu. Ovde nam je soba sa dva ležaja posebno. Imamo tu još jedan špored za dogrevanje. Ovde su nam sve podovi sa daskama. Čerge su isto tkane, stare su, ormari su stari, sve je u etno stilu. Kao što je kuća stara, tako idemo i mi sa uređenjem u starom stilu. Da li imate klimu, pošto je jako prijatna temperatura? Nema klime, tu je, takva je leti hladovina, što su zidovi od blata i jako je hladno i udobno za spavanje i prijatno. Tako da se ljudi baš odmore i uživaju. Evo u ovoj sobi je, to je isto stara spavaća soba. Imamo stare natkasne, mi kažemo, ili ovo za stolne lampe. I ovdje imamo još jedan ležaj. Samac. Samac. Znači imamo ovdje za tri osobe. Ukupno šest ležajeva imamo u kući i to je za sada. Kako ste sredili kupatilo? Gosti se isto oduševljavaju što je kupatilo od kamena, ni od pločice kao sad što rade ljudi. Ne propusta uopšte ni vodu, da imamo nešto problema, sve idemo u stilu drvo, blato, kamen, prirodni materijali. Milisave, ovo je nova smeštena jedinica u završnoj fazi gradnje, a gradi se kao nekadašnje kuće ovog kraja. Jeste, ovo širimo kapacitete otprilike koje radimo prirodnim materijalom. Znači, vidite, drvo, kamen, blat. Biće gotovo do kraja leta. Biće. Da, neka soba i za sezonu, znači tu. Zaista ste klasičan primjer ruralnog turizma kakav treba da bude. Koliko košta ovaj svojevrsni put kroz vreme? Mi naplaćujemo po starim cenama od prošle godine. 10 eura je noćenje,
polupansion je 30 eura. Za decu do 7 godina je... Gratis. Bravo za tu odluku. Da. Većinom gosti koriste polupansion zato što ujutru doručkuju i idu da šetaju po Staru planinu i predveče dolaze uveče na večeru. Ručak večera, to je ujedno. Sa decom kad idu lunch pakete napravimo ponesu za u planinu, jer tu je planina, nema gde šta da se kupi. Radite cele godine, imate internet i televiziju. Da, imamo. I tokom decenijskog poslovanja, ko su vam najčešći gosti? Pa imali smo različite goste i porodice sa decom. Imali smo mnogo stranaca, sa svih strana. Ja ne znam odakle više nema. Stvarno. Kako vam ide komunikacija sa strancima? Pa, pošto sam ja malo i starija osoba, ja nisam od mlade generacije, pa ne znam mnogo stranih jezika, ali hvala Bogu imamo sad mobilne telefone i koristimo transle. Tako. Tako se razumete. Tako se razumemo. Ugostiteljski deo Etno kuće Nikolov radi punom parom. Nemanja je, boga mi, glavni za spremanje. Šta se sprema domaćini? Punimo jagnje sa iznutricama, trevca i drobovi. To je već termički obrađeno. Jeste, da. To se kaže podrobice. Da, podrobice se kaže. Glavni sastojak je prazni luk. Bez njega ne može, znači nikako. I mi ga kažemo džođan, to je namirnica koja mu daje šmek, a ima još jedno, to je bugarski, pošto smo mi ovde pored granice, zove se kalofer. Danas imamo jare, a inače, pošto je ovde planinski kraj i ovčarski, najviše i jagnje spremamo. Došli specijalni gosti. Specijalni gosti su došli. Za promenu onda ide i jare. Nemanja, šta to seckaš? Ja seckam... To je džigerić. Aha. Crna džigerić. To priprema za čorbu, znači, od iznutrice. Džigerica, to je za one baš bitne goste. Da. Rosice, ovo je sve vaša bašta. Jeste, ovo je moja bašta. Tu sadimo krompira, luka, šargarepe, kao što vidite, crvenu cveklu, rotkvu, pasulja, paradajza, paprike. Sve je to neprskano, organski. I gostima koji dolaze mi to sve nudimo. Kad je na 800 metara... Nadmorske visine, da. Onda bude? Da, krompir je poseban ukus i svi znaju kakav je krompir, zato što je to... Planinski. Planinski kraj i tu jako uspeva krompir. Jako je sladak i jako je poseban. E, ovo sad ćemo da ušijemo. Imate i hiruških zahvata. Ima hiruških zahvat, ajmo. Kod naši ambulanti sve. Znači, ovde ne moramo da brinemo ako se posečemo. Ema, da, možete slobodno da pijete. Blago dedi. Deda sve to može, vidite kako to deda radi i kako šije. Unuk i deda. Unuk i deda, kad se udruže, onda ko je, nema nam ravne. E sad, pošto rekomo, radimo sve na tradicionalan način. Aha! Mlade domaćice stavljaju foliju, je li tako? Da, da. Međutim, ranije nije bilo folije, pa zbog toga smo koristili ovako, imamo vodu i to, gusti rastvor soli. Vidite, imamo taj rastvor soli i onda stavljamo džak, potopimo ga, da on i pije i to mu ne da da izgori. Ovo ima... kroz poseban ukus, kad se stavi, probat ćete da vidite, znači zaista poseban ukus je kad stavimo sa papirom. Vežemo ga koncem sada. Da ne beži. A, da ne pobegne. Da ne pobegne slučajno nigde. Znači, sad ponovo od dozgo, celo ovo posolimo svojim. Domaćine, ovaj ugostiteljski objekat je novi, ali pošto je starinski karakter celog domaćinstva, šta se ovde nudi gostima? Gosti koji koriste noćenje mogu sami da spremaju u kuhinji hranu, a možemo i mi da im spremamo hranu. Zbog toga potencirao sam baš na ovom restoranskom delu, isto je urađen u etno stilu. Naprimer, Stara planina je, vidite, založili smo i kamin, pošto je hladno. Inače, ovo je rađeno sve ručno, ove oblovice, znači to je radio moj sin i jedan etno majstor komšija. Ovo je nadograđivano, ovo je stara zgrada.
Tu smo ubacili neke detalje, zapražna kola i to je ljudima interesantno. Zimu smo odradili ovaj pod, znači to je biber crep. Kako se zove ovaj vaš šporet? Vurnja. Vurnja. Vurnja, evo vidite, puno žara. Dobro. Sad ćemo taj žar da ide u stranu. Nemam puno vremena da vam pričam jer će da se ohladi. Zbog toga žurimo. Ne moraju svi da znaju trikove. Ne moraju svi. Znači, tako se je peklo hleb, jagnje, prase na starinski način, tradicionalni tako i mi radimo. To sad zatvaramo. E sad ovo zatvaramo i mažemo specijalnim lepkom. Neću da pričam ko neko zna, neko ne zna kako su radili preci. Je ovako. Ideja je da sačuva toplotu. Toplota, da, toplota. I to tako otprilike stoji 3 sata otprilike, pa onda se okrene i stoji još sat vremena, tako da se peče 4 sata. Domaćine Milisave, danas smo odredili da obiđemo retko viđene lokacije Stare planine, a u tome će nam pomoći i ove dame iz turističke organizacije Dimitrovgrad. Zamoliću vas da ih vi kao džentlmen predstavite. Ovde sa nama je Marija i Tamara. Dobar dan. Dobar dan. Mnogo vam hvala što ćete nam biti vodiči. Hvala vama. Evo, mi se nalazimo u srcu Stare planine, posetit ćemo vodopad Skok. A pošto idemo pešice, evo ovo će da vam treba, poklanjam vam ovu ovčarsku tojagu, izvolite, za uspomenu na boravak u našem kraju. Opa, hvala! Kako su lepi ovi ornamenti, sjajno, to je za hajking. Jeste. Primetili ste ovaj bojler od mog stomaka, pa zato. Jeste, da. Pa baš zbog toga sam vama dao to. Hvala vam na komplimentima. Koliko imamo da šetamo? Oko 1 kilometar odavde. Mi smo išli terenskim vozilom do ovde. Nije za kola. Nadalje je uređena pešačka i biciklistička staza. Vidjet ćete. Ajmo u šetnju. Idemo. Idemo. Ajmo, devojke. Marija, ja sam ostao bez teksta i prepustit ću ti reč dok se divim ovom veličanstvenom vodopadu. Mi se nalazimo u srcu Stare planine, na 3 km od sela Senokos, 50 km od samog centra grada Dimitrovgrada. Ovo iza nas je pravi biser prirode, vodopad Skok, jedan od mnogobrojnih vodopada na Staroj planini, inače najpoznatiji u Dimitrovgradskoj opštini. Visina vodopada je 10 metara. Od skora je postavljeno i ovo uže koje služi za pridržavanje i lakše spuštanje niz stazu. Postavljene su i turističke signalizacije radi lakšeg snalaženja turista kako bi lakše došli do samog vodopada i uživali u ovoj prirodi njegovoj. Da li su oni hrabri i odvažni da se zavuku ispod stene? Da, naravno. Oni hrabri se čak i kupaju ovde. Sjajno. Kažu da je voda prijatna. Milisave, a za ovaj vodopad se vezuje jedna anegdota. Meštani kažu, kažem, jeste znali za taj vodopad? Pa kaže, jeste, znali smo. A mi smo to koristili u druge svrhe. Pa kako? Pa kaže, posećemo drva, izmetrimo i spustamo ih kroz vodopad i dole ih sakupljamo. E sad je postalo turistička destinacija, atrakcija. Tako, jeste, iz godine u godinu sve više turista dolazi da obiđe naš vodopad, što nas znatno i raduje. I upravo mi kao turistička organizacija radimo na tome da poboljšamo sam put, same staze, kako bi turisti lakše došli do vodopada i uživali u njegovoj lepoti. Rosice, Stara planina je jedna velika prirodna apoteka koju vi koristite za čajeve. Jeste, sušimo čajeve, gostima predlažemo da beru, ja im pomažem oko branja lekovitog bilja, da znaju šta treba da uberu, šta je korisno. Ovde smo prepuni sa svim čajevima, znači toliko ima lekovitog bilja. Ovo je zova, pravi se sok, pravi se slatko, suši se za čaj, znači maksimalno iskorišćena. Ovo je, mi je zovemo otodovka, to je trava ili lek koji skida šećer i za pomaže imunitetu. Lipu ste videli, imamo lipu ispred kuće, svi znaju za lipu, ovo je majčina dušica, ovo je rtenski čaj,
Ovo je podbel, isto je dosta za pluća. Ovo je trava koju mi koristimo kao prirodni probiotik. Pošto ranije ljudi nisu išli kod lekara, oni su znali travu kad imaju stomačne probleme, koju travu da popiju i to je to. Dame, dovele ste nas do jednog prelepog vidikovca, koji je uredila turistička organizacija Caribrod. U čemu gosti mogu ovde da uživaju? Naša trenutna lokacija jeste podnožje Stare planine, to jest planina Vidlič. Nalazimo se na oko 1070 metara nadmorske visine. Kao što vidite, pored ovog prelepog vidikovca imamo i mobilijar, kao što je ova adrenalinska ljuljoška, panoramski dvogled i odskoro je postavljen i ovaj letnjikovac gde može naši turisti i posjetioci da uživaju i da odmaraju isto vreme. Ovo iza nas jeste jedno od najvećih kraških polja na Balkanu, polje koje ima dva naziva, to je Odorovačko ili Smilovsko kraško polje. Dugačko je 7 km, njegova širina je oko 4,5 km. Tu se nalaze i dva jezera, Savat 1 i Savat 2, to su veštačke akumulacije. Ovo je kraj naše zemlje koji ima neverovatne turističke potencijale, ali je nekako još uvek nedovoljno promovisan. Vaše domaćinstvo je zaista doprinelo dolasku turista u ove krajeve. A sada čujemo kako je došlo do toga da vam dođu prvi gosti. Ja sam ovde rođen u ovoj kući i onda u jednom momentu, znači, kuća je trebala da se renovira ili da ostavim da se sruši kao što su većinom 90% kuće vamo u selu srušene. Bilo mi je žao šta da radim da dozvolim kuća da propadne. Pa počeli smo prvo da odradim za sebe, kupatilo da imamo. Kad dođu unuci, deca su tu, da imamo nešto najosnovnije. Onda je sin to objavio na internetu i ljudi su počeli da se interesuju. Hoćemo da dolazimo, počeli su da dolaze ekskurzije, autobus, ovamo mi im spremamo, kažem, evo ovamo u ovoj furuni. Onda sam rešio da odradim taj restoran koji ste videli. I tako je počelo, jedno po jedno, i onda te vuče, daj da odradiš i jedno, i drugo, i treće, inače, turizmom niko iz moje porodice nije bavio. Kažem, ako Bog da odem u penziju, nama je to interesantno. Interesantno u smislu ne toliko materijalno koliko upoznajemo razne ljude, raznih zanimanja i tako dalje. Koliko vam znače reakcije gostiju na rastanku kad vidite koliko im je bilo lepo kod vas? Je li to nekad važnije od zarade? Jeste. Mnogo mi je važno profita kad oni pođu, kad me grle, ljube, ne možda se rastanu, vraćaju se ponovo. Sa svim gostima mi smo prijatelji, na Facebooku smo prijatelji, čujemo se telefonom, dolaze oni svoje prijatelje. Da li je nekada bilo suza na rastanku? Jeste. Jeste. Baš je bilo prošle godine jedna Ukrajinka sa detetom od 3 godina i izbjegli su iz Ukrajine, bili su u Tursku i kad su krenuli iz Turske, dolazili su ovamo. Dete, pošto je boravilo 6 meseci, a malo 3 godine, naučilo turski i umesto da priča na ukrajinski, on nas zove komšo na turski. I kad je krenuo, pa kad se zalepio, kad je počelo dete da me grli, da ljubi, da plače, neće da ide. Da pitamo i mlađe domaćine, da li dolaze i vaši vršnjaci? Pa dolaze, bili su, puno dece je bilo i kada smo mi ovde, mi se sprijateljimo sa njima i to su prijateljstva koja i sada traju. Ja i on se jako dobro slažemo kad treba i onda ja mislim da ako želimo mi bi mogli da nastavimo ovom. I bilo bi jako lepo. Nemanja, ti si glavni kuvar. Da. Mogao bi da spremaš klopu za goste? Mogu. Da li bi mogao da budeš bolji od bake i deke? Pa ja mogu. Stvarno? Ja mislim da bi mogao 10 puta bolje. Oni sad može. Milisave, da izbacimo ovo iz emisije. Na mlađima sve to staje tako. Kraj čarobnog dana je krunisan druženjem u staroplaninske gastronomske bisere Etno kuće Nikolov. Ekipa emisije imala je zadovoljstvo da nam delikatese na trpezi predstavi mladi šef kuhinje Nemanja. Imamo dašku kao predjelo sa
staroplaninskim kačkavaljem, kravlji sir, koži sir, imamo sušenicu, domaće čvarke. To je ova sušenica sa majice. Da. Znači, imamo ovde sve domaće. Pavlaku sa ljutom paprikom, u onoj čini imamo čorbu sa koprivom. Znaš ti da je to mnogo zdravo? Da. A pored čorbe, mesto na stolu je našla i pita sa koprivom. Zatim ovčarska salata, punjena i slatka paprika, kuvani kukuruz, ovčje kiselo mleko, pečene semenke i lešnici i posebno ispečen domaći raženi i beli hleb u vurnji od brašna sa Potočare. Gurmansku magiju započeli smo ukusom bogatom čobanskom salatom, a u stanje nirvane nas je dovela čorba i pita sa koprivom uz dodatak ovčje kiselog mleka. A onda je stigao deda Milisa sa zvezdom večeri. Evo glavni deo. Spektakl. Spektakl jare, punjeno jare sa podrobicom. Au, ovo je gastročarolija koju nikada do sada nismo imali u emisiji. Evo, pošto smo ušili ovo jagnje, sad ćemo da probamo ovu podrobicu, sad ga otvaramo. Regenerisalo se. Zarasla, rana je zarasla. Sad ćete da probate. Uzmite kašikom, slobodno je ovako, aj kašikom. A, znači tako. Jer ovo sigurno niste jeli. Još jedna kašika, pa šta mi Bog da. Stavite, stavite. Da vidimo ovo čudo. Još malo da sipam za degustaciju. Da, obavezno, obavezno, možete i još više. Znate kako kažu Milisave, mnogo je samo kad biju. Da, je tako. Evo ga. Videli smo unutrašnjost, a kako se spoljašnost jede? Spoljašnost ja uvek predlažem gostima i oni se oduševe i tako prihvataju. Kažem, jagnje servirano po volkovisti. Šta to znači? Stavim komplet jagnje ili jare ili prase i sad kako ko će rukama proba od vrata, od buta, rebra i tako. I mislim da je ovo nešto najbolje, znači ne sečemo ga, nego ovako svako prilazi i uzima, prvo gleda šta hoće da uzme i ovo je nešto doživljaj. Ovo da sam u najlepšem snu sanjao, ne bi bilo ovako dobro. Milisave, šta mi napraviste? Pomozite mi kako da biram. Da zavrtim ovaj ringišpil? Ništa. Aha. Šta da uzmem? Vidim ovde neke opasne deonice. Probajte šta želite. Šta bi ti Nemanja uzao? Odavde nešto. Ja bih užao ovde. To, pa. Može. Izvolite. Rukom, jer može rukom. Može rukom. Rukom, evo ovako, kožicu, obično. I ovo, ne valja da ostane. Trenutak istine. Da vidimo prvo kakvog je ukusa ovaj drob. Najviše podseća na jagnjeće sarmice. A i lepše je jer je sočnije. Da, i zato što se je peklo u jagnje. A i meso, sad probajte meso. Znači, meso od ovoga dobija poseban ukus. Evo, čeka me ovo parče. Osjeća se da, meso ima taj ukus. To je to. Ma, san snova. Sad bih vam se poklonio. Još i kozije kiselo mleko, sirevi, paprika. Bog je blagoslovio ovu zemlju. Ništa, trudili smo se. Ako vam se sviđa, izvolite, dođete i kao turista i vrata su vam otvorena i ja nemam šta drugo da kažem. Ostaje nam samo da svi zajedno uživamo u ručku. Izvolite. Živeli. Živeli, prijatno. Prijatno. Domaćini Nikolov, vi ste domaćini sa velikim D. I posle svega mogu samo da vam kažem, svaka vam čast. Hvala. Hvala. Treba da budete ponosni, jer, nažalost, u ova moderna vremena, ovi krajevi žive samo zahvaljujući vama. Nastavite da čuvate tradiciju koju ste uspešno preneli i na mlađe. Tako da se od vas samo očekuje još više uspeha. A našim gledocima bih preporučio da što pre ugrabe slobodnog vremena da dođu ovde, jer vredi svaki sekund. A mi se vidimo uskoro. Do ponovnog susreta. Hvala. Svako dobro. Svako dobro. Ćao, doviđenja. Svako doviđenja. Dobro.